Jel da šapućemo? Ma ne, samo izvolite. Pa bebe spavaju. Pa spavaju, ali oni čvrsto spavaju. I ovo zadovoljstvo mi je što ste pristali da budete gost. Iako ste u ulozi babysitera danas. Tu nema, to je prva i najglavnija uloga i najlepša uloga koju sam u životu dobio. Budem deda. Koliko će biti unučića danas na snimanju? Za sad 3. A svi su tu? Svi su tu. Pa divota. Na broju. Gde sedamo? Sedamo pravo ovako. Izvolite. Čitamo Jovi Radovanoviću neke od tekstova. Evo, donala sam i neke fotografije da vas podsjetim, ne znam da li imate. I mislim da je baš bio pravi naslov, Zvezda zauvek. Kako je biti popularan vanvremenski i za sve generacije? Ja sebe ne doživljavam tako, mada i sami počeci, kada sam počeo uopšte da se pronalazim, još kao dečak, sebe sam pronašao u tome da volim da zabavim društvo oko sebe. To što je sinulo tog trenutka do danas se ne gasi, ta zvezda. I ta želja. U stvari, ja sam zadovoljan tek onda kada je okolina oko mene zadovoljna i kad su nasmejani i razdragani. To je moj cilj bio uvek. Kasnije, naravno, je tu ušla i muzika i sve ostalo, ali to je neka crta koja mene prati od kad ja znam za sebe. Sada je najvažnija uloga ta uloga deke, jel? Sad je uloga deke najvažnija i najbitnija i najslađa. Dok ne dođu slatkiši koji još spavaju, neki spavaju, neki se bude, mi ćemo da krenemo priču nekako hronološki. Čini mi se da u toj priči o tome da sve se stiče u detinjstvu i u načinu, postoji potvrda kroz vašu biografiju. Da možda ni muzike, ni svega toga nije bilo, da nije bilo tog sad već romantičnog odrastanja, negde tamo kod Cvetkove pijace, što je u to vreme bila neka teška periferija. To je bila baš periferija, iza toga nije bilo ničega. Sjećam se tamo gde je sad centralni zatvor, CZ, tu su bili kukuruzi, zasađene neke brazde, pa onda mi kao klinci koji naravno, ajde, prvu cigaretu zapali, odmah tu nadaleko trkneš i ubereš luk da mama i tate ne primete da si pušio. Sa velikom nostalgijom se ljudi danas prisjećaju koji su imali priliku da odrastaju u Beogradu nekada, a vidim i ovi novi klinci gledajući, ne znam, filmove tipa Montevideo i slično, uzdišu za Beogradom kako više ne postoji. Znači, mi pričamo o odrastanju u vreme kad je samo komšija imao radio i kad taj radio izbaci na prozor da veselo veče sluša ceo komšiluk, jel? Tačno slika koju sad vidim. A urbana legenda kaže da je zapravo sve počelo od toga što ste na Cvetkovoj pijaci sa društvom sreli jednog pijanca. I on vam je poklonio frulu. Jeste. Pa sjećam se, bila je neka svadba i tu su neki svatovi bili, pevalo se, sviralo se, a pošto sam u ulici stanova koja je dugačka jedno 150 metra, nije široka jedno 7 metra, svi smo tu bili bliski kao rođaci. I onda naravno dođeš da vidiš kako igraju i oni, kola se obično nije se igralo u dvorištu, nego izađe na ulicu pa se igra, pošto mnogo ljudi. I to igraju i pevaju oni. I tu je pesma bila Oj Zoro Zorule. Ne znam ni čija je to pesma, jako je stara pesma. To se meni svidelo i sad ovi mi klinci, ajde igramo fudbal. Ma šta da igramo fudbal, slušaj ova pesma. Pa šta da slušaš? Pa rekao, ja čini mi se kad bi imao neki instrument da bi ovo odmah mogao da sviram. Ma kaže, daj, ne lupaju. I tu oni meni tu frulu donesu. Ja uzem malo, probam, piše neki tili čas. I ja sviram, oj soko, nisko pa visoko, oj zoro, zorule. I oni gledaju, ma ti nas foliraš, ti si ovo najvežboravniji. Tako da je to bilo tako. Taj osjećaj koji čovjek ima nije daleko od toga, ako je toliko jaka želja. A s druge strane, kad bi čovjek probao da izlači odakle ste crpeli inspiraciju za imitacije koje ste radili u životu, možda je baš taj pijanac koji poklonio frulu bio neka inspiracija kasnije za jednu od najčuvenijih imitacija koju ste provlačili kroz show program. Pa jeste, tu sam dobio čak i od glumaca koji su bili u ono vreme, Mija, Čkalja, pohvale.
Mija posebno kaže, mi igramo pijance, a ovaj pravi je. Tako da je, to mi je prijelo, naravno. Ali pijanac, onaj koji je mene interesovao i koga sam ja imitirao, to je samo onaj koji je malo načeflajsan. Ne pijan čovjek kao pijan, nego to je ono stanje početno, kad je on najveseliji, najinteresantniji za imitaciju i najbezazleniji, naravno. Sad će da vam svira moj kolega, notorni alkoholičar. Ali Dane uopšte ne pije. Pa zašto ga onda zovu pijanista? Pijanac je jedna od numera koja je svojevremeno Joca Hadžikostić, koji je bio moj komšija u bloku 45 dok sam stanovao. Ja kažem, Joca, mogu li sve da napišeš nešto za mene? Ja znam da si ti čovjek vrcav, da to jako dobro radiš. Ma ne, nije to. I onda jednog dana on dođe kod mene, nasicka mi ja sir, vodku, on je to pio, vamo nam, i rodi se ideja i on sedne i napiše. Šta bi drugo nego ispovest jednog pijanca. I to je bio taj početak. Kasnije sam ja i dodao tu neke stvari i onda se uobličila jedna numera koja dan danas traje. Pa, boga mi, nijedna muzička numera nije toliko dugo trajala od onih kao što je ovaj pijanac. Kako je išla prva rečenica? Ja sam jedan iz milionske armije ljubitelja kapljice. A ne pijem bez veze. Ja pijem da zaboravim. Ne znam, baš sam sad zaboravio. To sad, ja da idem to dalje, ali onog trenutka kad mnogi su me pitali šta je tu, kako ja dolazim do toga. Rekao da kad bi ja sad imao studente neke glume i ovamo namo, teško da bi mogao da im objasnim. Ako ti iznutra to ne osjećaš, tu nema nameštanja. To moraš na neki način iznutra da ga doživiš i da to bude pravo. A sve ostalo je namešteno. Posle ovakvog i mini nastupa vidi se da vi zapravo uživate u onom što radite. Je li moguće da posle svih ovih godina i te karijere koja samo s polja izgledala blago njemu, uživate opet u svakom trenutku posla kojim se bavite? Pa ne bi mogo drugačije. Da. To blago njemu podrazumeva da ti koji to kažu ne znaju, na primer, da ste vi odmah po rođenju sina otišli u inostranstvo i da ste niste vraćali nekoliko meseci. Pa da ste posle tih vraćanja događalo da vas dete ne prepozna. Ne, sin se rodio, ja sam ga izveo iz porodilišta, bio par dana tu i onda morao da odem na put. 7 meseci ga nisam vidio. Naravno, moja žena je pokazivala slike, on je već govorio tata, mama, baba, one prve reči. I onda sam ja došao, otvorio vrata, on me vidio ovako, kaže, tata, i odmah se okrenuo kod mame. I to je to. I to su stvari koje... Je li istina da ste se isplakali neviđeno? Takvim, ako sve to možeš da izdržiš, moraš da izdržiš, onda to nije lako. Ali mora. Je li istina da ste se isplakali neviđeno posle toga? Kako da ne. Ne samo što sam plakao tada, nego sam plakao puno puta u zatvorenoj sobi, ko zna u kom gradu, za koji svi mladi ljudi kažu kako je prelep, a ja sam tamo plakao. Jer biti razdvojen od porodice, biti od onih što su ti najdraži, nije to lako. Imaš jedan cilj, imaš jedan, ne smiješ da ga napustiš, moraš to da obaviš, ali ipak si čovek sa osjećanjima i onda mora to da pukne jedan put. Kad su se rodile bliznakinje, jeste bili prisutni? Kako da ne. Je li istina da vaša žena ni jedan put nije ustala noću? Morali smo da budemo tim. Imati jedno dete nije isto kao imati blizance. Tu su totalno dve različite stvari. I tu se divim onima koji, na primjer, otac mora da radi, a majka ostane kući.
Ja se divim tim majkama koje su morale tako da rade. Srećom, ja sam tu više bio kući nego što sam bio na putu i onda sam svojoj ženi pomogao, ne svojoj ženi pomogao sebi i svojoj ženi i pomogao porodici. Tako da to ide kao na traci. Jedno kupaš, drugo briše, ovamo i to ide kad se kaki su svima odjedan put. To je, nema govora. Imate 3 dece, odrasli ste u porodici gde je bilo 4 dece, je li to slična atmosfera? Pa ja ne mogu da kažem da je slična, jer sam ja poslednje dete koje je rođeno. Ja sam rođen neplanirano. Znači, 1, 2 do 3 razlika između dece, a onda 10 godina pauze. Tako da sam ja slučajno došao i tako sam odrao. Nesrećnim slučajem sam se rodio. Ovaj mi slučaj je doprineo tome da se muzička scena obogati čovekom koji je sa 17 godina tek upisao muzičku školu. Jeste, vrlo kasno. Ali ste grabili krupnim koracima. Džez je bio prava ljubav. Džez je bilo nešto, interesantno je to što sam ja odrastao u tako najudaljenijem delu Beograda na periferiji, gde se uglavnom slušala narodna muzika. Tu je bilo i nekih ciganskih porodica, muzičara, kažem ciganskih, jer ja znam Rome dok su još bili cigani. I ja sam odlazio kod njih i pipko onaj klavir, imali su čak i klavir, cigani baš bili muzikanti onako. I tu sam ja prve tonove nešto, polutonovi, drž, ne daju vamo nama. I tu sam neko prvo saznanje o muzici. Međutim, kad sam ja dobio radio, kad sam ja počeo da slušam radio, ta muzika mi je manje bila interesantna nego ova druga. Džez. I počeo sam da slušam to odmah, naravno, tu i drugari koji su sličnog ukusa, družimo se ovamo na, onda me upoznaju sa ovim, trubu, i počnemo pravimo neki orkestar. Tako da ja sam počeo da sviram taj Dixieland sa vršnjacima. Tu je onda počeo da bio i neki prvi orkestar, Domino, koji je, boga mi, svirao igranke u auli fakulteta tehnološkog, gde sam upoznao i 7 mladih. A onda sam ja, posle tog orkestra, otišao u Veseli Bendžo, bio nekih 1,5, 2 dana, i onda su me tada maznuli, da tako kažem, 7 mladih, ili je njihov čovjek koji je svirao klarinet i saksofon, otišao u vojsku. I tako da sam ja vrlo kratko vreme imao da pripremim program koji su oni svirali. Oni su mnogo to bolje i kvalitetnije radili nego što smo mi to radili kao ansambl Veseli Bendžo. Boga mi, morao sam dobro da zagrejem stolicu i da to sve savladam, jer je vrlo kratko posle toga došao put za inostranstvo. Trebali da budete u Nemačkoj 2 godine, a koliko ste ostali? Otišli smo na godinu nešto dana, a ostali smo 15 godina. A onda, s druge strane, sa jednom željom da nešto postignemo. A da bi čovjek u životu nešto postigao, on mora da kaže cilj. Šta hoćeš ti u životu? Hoću da budem najbolji u onome što radim. Da bi bio najbolji u tome što radiš, moraš da budeš disciplinovan. I mi smo tada, kao ansambla, u to vreme u Jugoslaviji vladao socijalizam, komunizam, samoupravljanje. I mi onda rešimo kao ansambl da nemamo šefa, nego da idemo po sistemu samoupravljanja. Nas je 7, glasamo. Nikad ne može da bude ravno, nego mu mora nekad od strane da preglasa ovu drugu. Tako da smo i tako izašli u inostranstvo kao ansambl koji nije imao šefa, nego smo imali samoupravljanje kao i Jugoslavija. Ali ovo čujemo decu, ovo lupkanje vratima? Najverovatnije. Dete mi je, dete
junaci kosmosa što lete na druge planete. Prvo su sedeli na nošama, a zatim su seli u rakete. Kaži, gde je dugme? Gde je dugme? Kaži, gde je dugme? A? Jel zna da kaže deda? Pretpostavljam da. Ne, on samo više, ja kažem, kaže deda, on kaže baba. I šalje poljubas. To je kao, to je, ali mali je on još. Ovo je pravi trenutak da zabeležimo da danas kaže deda, onda ćete ovu emisiju pamtiti zauvek. Jel? Ajde. Kaži ovako, ajde. Kaži deda. Deda. Trenutno sam filozofski nastrojen. Kaži deda, bre, ej. Kako se igrate danas s klincima? Pa polegamo po patosu, to je najslađa igra. Kako? Gde je dugme? Evo ga dugme, a? Eto ga dugme, bravo, vidiš. Bravo! Vidiš. Anja, si svesna uopšte šta tvoj deka sve radi? Ili je on samo deka za tebe? Dobro, super. Pronašao je mikrofon, čuvaj. Pa da. A ko je pronašao? Znaju da ste radili u štrumfovima? Da je deda bio jedan od štrumfova? Pa... Koji? Gurko. Dobro. Da. Ali to je, ona je i znala, ali mala Staša nije znala, to je već pre 2 dana otkrila i baš kažem, ja sam na poleđini ove slike napisao nešto što mi je trebalo za CD i ona je skinula taj CD i sa njim i taj papir i okrenula papir i vidjeli su to štrumfovi. Deda, ovo su štrumfovi. Pa rekao, dobro, ja što nisam ni znao. Pa deda, ovo si ti, kaže. Evo, ona je tu prvi put otkrila da su to štrumfovi i da je između ostalog i deda bio jedan od štrumfova. Pa šta hoće dedi? Da on će dedi. Ali popularnost o kojoj govorimo se zapravo merila milionima ljudi koji su željeli da vas vide i čuju. Što su vam govorili ljudi na ulici? Recimo, emituje se veče pre toga show program Sedmorica mladih, a sutra odete u prodavnicu i padanje u nesvest. Pa naravno, tu je bilo slikanje, u ono vreme nije bilo, jer su retke bili fotoaparati. Ništa mobili. Kad se pojavi, naravno da je bilo to. Ali je najčešće bilo ono, sretnete na pumpi neku, točiš benzin u nekom, šta ja znam, na putu za Niš i čovjek te prepozna, vrati se i onda te rukom lupi, burazeru, ti si taj, a ono rebra otpadaju. To je bila neka vrsta prisnosti i prepoznavanja nekog ko ti se svidao. Ali vi ste pritom bili i omiljeni Josipu Brozu Titu i to se znalo da ste veoma cenjeni, da se zaglavljuje celu noć sa njim i posle se ujutro odlazi u lov. Jeste. Pa bili smo ne jedan put, nego više puta, čak mogu i da se pohvalim time da kad se on nije osjećao dobro i kad je već počela noga pred operaciju, kad je išao za Sloveniju, pozvao generale, najbliže svoje rođake, što ranije to nije bio slučaj, i nas Sedmoricu. Sad, toliko je to bilo na prepad, kažem, čekaj, treba da da pokupimo instrumente. Ne trebaju instrumente, poslije sve to dešavalo na njegovom lovištu. Ne trebaju instrumenti, on vas zove na večeru. I to smo mi prvi put vidjeli da on teško je i odlazio do WC-a, vratio se nazad. I tek smo kasnije shvatili, pošto su ljudi koji radi u vojsci su bili vrlo škrti u objašnjenjima, naređenje samo, to je i ajde. I kad smo došli tamo, shvatili smo da, Ivana, hoće se da ga prihvati, samo da, već je malo postao nervozan. On hoće da... Što je lepo što i Ivanu vidimo u emisiji. Ode i Bubica. Aha. A evo je. Sve je tu. Sve je tu. Ivana, pa hvala vam što ste ga doveli da vidimo kakvi su potomci ovi. Pa da. Okej. I kažem, bili su škrti na reči. Službenici vojni nisu bili baš za mnogo objašnjenja, pogotovo na tom nivou kad je Tito u pitanju i to sve. I tek kad smo došli tamo i videli da je to jedno vrlo malo određeno društvo, nekoliko generala, njegovi neki rođaci, sin, šta ja znam ko je još bio, i nas Sedmorica. I neko iz televizije još bio.
I mi smo se zaprepastili da je on, znači da nas je ipak poštovao i da nije bilo samo to. A pritom moram da kažem da niko od nas nije bio u partiji. A to je posljednji susret, jel? To je posljednji susret. Jel mislite da sad ovi novi klinci, recimo Danja, imaš uopšte predstavu koliko je tvoj deda bio popularan? Imam. Imaš? Na osnovu čega? Gledala si nešto ili su ti pričali? Da, gledam često na YouTube njegove videe. Gledaš na YouTube-u dedine videe i šta ti je omiljeno? Pa, ona kuzića mašina, kao i svim ostalima. Kao i svim ostalima? Da zamolimo dedu da nam pokaže kucaću mašinu. Ali to moraš ti da zamoliš, a ne ja. Evo sad menjamo ti ja uloge i ti sad kao novinar zamoliš svog sagovornika Jovu Radovanovića za pisaću mašinu. Možete me? Hoćeš odmah u... Verne publike! Jovo, hvala Anja. Mi ćemo sada nastavimo jednom šetnjom, pošto ja čujem da tvoj deka šeta svakog dana 5 kilometara. I prelazi ga za 55 minuta. Da li novine lažu ili je to istina? Istina. Pa Jovo, predlažem da ovo bude izazov za snimatelje, pošto sam ja prilično dobar pešak, da probamo da vidimo da li mogu da nas prate dok hodemo. Hajde. Anja, hvala ti, bila si divna. Jovo, znači sad nas čeka 5,5 kilometara. 5,5 kilometra, pa ko izdrži? Ajmo herojski da kažem. Taj fudbal koji ste igrali popodne, to je bila super rekreacija. Kažu da ste igrali i po pljusku, ništa vas nije dalo sprečiti. Ma nema govora, pa to vremenski uslovi uopšte nisu bili važni. Važno je bilo pobediti. Baš je onako sportski duh. Nismo mi igrali da pobedimo, nego da u stvari da pobedimo onog drugog u sebi, koji je za lenčarenje i leženje. Pa baš sam pre neki dan sreo čoveka koji je doktor bio i on je šetao ovde sa mnom isto i ovako prolazimo i on se zamislio. Ja kažem, šta si sad zamislio? On kaže, sad bi uzeo usranu motku i isterao sve ovde što spavaju po blokovima kako dođu kod mene u ordinaciju. Doktore, boli me ovde, pa me ovde probada, pa vam, a niko da izađe da prošeta, da malo obnovi cirkulaciju i sve ostalo. Tako da mislim da je to osnova svega. Bolje da šetam nego da idem da kupujem lekove. Pa vi ste u fantastičnoj kondiciji u 78. ako sam dobro izračunala. 77. 77. Fenomenalna kondicija. A je li imate društvo, je li vam žena pravi društvo kad šetate? Pa ne, ona ima drugo radno vreme. Dobro. Ona ide ujutro, a ja idem malo kasnije. U nekim novinama sam pročitala priču da ste vi zapravo vratili duh borbe, veselja i života vašoj ženi posle operacije. Jeste, to je bio šok za celu porodicu i strašno je to. Ja se saosjećam sa tim ljudima kako je to preživeti, ali ako je dobra organizacija, ako svi hoćemo da pomognemo, onda to vrlo lako ide. Svi smo bili uz moju ženu, hvala Bogu, sve se završilo kako treba, ona je zdrava. Bila je teška dijagnoza? Teška je dijagnoza, bilo 2 operacije su bile, rak dojke, tako da je to, verujem, uz našu pomoć, sve prošlo kako treba. Koliko znači taj vedri duh koji vi imate, koji se širi očigledno na celu porodicu? Ma kako da ne, to važi od ujutru kad čovjek ustane, pa što kaže ustane na levu nogu, ne možeš s njim da razgovaraš uopšte, nego traži nekog koji je ustao na desnu. To je otprilike tako. Ali je vrlo bitno i važno, pa neke ljude sa kojima šetamo ovde, pa onda se tako popričamo, svi su uglavnom isto govore.
vidi ovaj što mi ovo, repa mi ovaj, kaže, zaobiđi ga, imaš druge koje ćeš naći koji su razvukli. Nije to nameran osmeh, ali ljudi koji hoće, nemoj se družiš sa ljudima koji neće. Ima danas sigurno kada vi ustanete na levu nogu. Kako izgleda ta borba Jove protiv Jove? Ja sam to nekako uspeo da suzbijem kod sebe, da to ne prenosim na druge. Tako da, retke su peci kad me ljudi sretnu, pa onda nisam raspoložen. Nije da odglumim, ali jednostavno gledam da tada nemam kontakte sa ljudima, ostanem kući sam i tako. Ima onaj divan... Mada nemam često takvih trenutaka. Kako ste, je li to prirode ili ste naučili sebe da svaki dan bude praznik? Ja sam ipak skoro siguran da je to priroda. Kao što vas Bog počasti nekim talentom, a ne samo da vas počasti, nego onda vam i utrpi obavezu da vi to što vas je on počastio i podelite s nekim. Tako i ovo. Ako ti je dao vedar duh, pa podeli to sa nekim. Pa ispada da je i optimizam vrsta talenta. Sigurno, ne možda, nego ja sam siguran, verujem da je to sigurno. To je vrsta talenta. Mora biti da vam je to pomoglo da prođete kroz sve ove godine koje su za nama, a nije bilo baš lakih perioda. Pa nije bilo. Ja i kad sam imao bolove, a imao sam ih, kičma nije bilo u redu, imao sam povredu jednu, 6 mjeseci sam bio nepokretan. I onda je to bilo do te mere da čovjek pomisli da se ubije. To su bolovi koji nisu normalni i nisu parcijalni. Ovdje me boli ili ima sve boli. A onda ne samo što boli, nego ne možete ni da se okrenete, ni da zaspite, ni ništa. Jednostavno to vas drži u nekom spazmu koji je nemoguće. Sve do trenutka kada sam pronašao jednog lekara koji je to rekao, pa to ne rešavaju doktori. To rešavaju ovi što nameštaju. Za 25 dana ja sam bio ko nov. Nikad više, ali, kaže, s ovim Reganovim vežbama ćeš živeti, umrećeš od nečeg drugog, nećeš od ovoga. Ali ako budeš revnosan i radan, neće te kičma dirati. Evo ti. Očigledno ste sa fizičkim bolom umeli da se nosite, ali bilo je situacije koje nisu bile lake u životu, kao što je to bolest najbližih, ali verujem da je bilo veoma bolno i taj posljednji koncert u Sarajevu 1991. od kad više 7 mladih prestaju da postoje. Osmice. Hotel Osmice. Dobro. Arsen Dedić, mi i ne znam, još je neka pevačica bila. To je bilo stvarno kao posljednji put. To je toliko dobar bio koncert, zabava, već ne znam kako da je nazovem. I ne kažu ljudi kažu ovo je toliko dobro kao da je posljednji put i tako je i bilo. Grupa Sedmorica mladih je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda kao najdugovečnija grupa. Kao grupa koja, da, u gotovo nepromenjenom, kad kažem u gotovo nepromenjenom sastavu, znači bila je mala neka izmena, jedino sam ja došao. 35 godina. Da. I to je, pa čak je bila naša slika na koricama te knjige. Knjige? Da. Bila sam u prolazu pa sam čula dobru muziku. Ista Milena Dravić. Kako danas pamtite to vreme? Meni to nekad izgleda kao jedna maratonska ekskurzija u kojoj sedmorica ljudi dele i dobro i zlo, navikavaju na jedni na druge, na osobine, na
prosto prijateljstva. Jesu to prijateljstva koje ste neguju i danas? Pa ta prijateljstva su se nastavila, čujemo se telefonom i ovama. Nije to više ono kao što je nekad bilo, pa i godine su stigle. Ne može sve onako kako je nekad bilo. Tako da, uglavnom se čujemo telefonom. Baš pre neki dan sam se čuo telefonom sa Ljubom, trombonistom. I on kaže, znaš odakle ti se javljam? Rekao, odakle? On kaže, iz Indije. Bio je tamo. Što ste onda rekli? Godine su stigle. A on u Indiji. Dobro. Evo, u godini kada obeležavamo 60 godina od nastanka televizije Beograd, ako se priča onima koji su ostali zabeleženi u istoriji televizije zlatnim slovima, onda je ime Jove Radovanovića tu. Apsolutno. Kako se danas sećate tih prvih snimanja? Uopšte, jel možete sebe da vratite u vreme snimanja prve emisije? Je li to neko posebno uzbuđenje, trema? Pa naravno da jeste, ma kakvi, pa ne da je bila trema, nego Radio Beograd je već bila jedna ustanova kao da prolaziš pored crkve. To je tako. Ja sam prvi put ušao u Radio Beograd kao klinac, u kratkim pantalonama, gdje sam odmah doživao prekor. Mali, vrlo si talentovan, ali mora da se uljudiš. I ja sam onda morao, leto je bilo, kratke pantalone, dugačke pantalone, ne mora mašta i ovo sve, ali da uljudnije uđeš u ustanovu koja zaslužuje to. A kamoli televizija? Televizija je bilo nešto nadgradnja radija i svega toga. To je sa velikim poštovanjem se ulazilo u tu kuću i sa velikim respektom. A pogotovo tako jedan mlad čovjek, uđeš u televiziju, to je bilo nešto novo. Televizija je počela sa radom negdje 58. godine, dete. A ja sam već 60. godine nastupao ove televizije. I mogu da se pohvalim da sam neposredno posle godinu dana nastupanja na televiziju, ne sa sedmoricom mladih, nego sa bendžom i dobio prvu ulogu. Šotra me već primetio kao čovjeka koji bi mogao da bude, da glumi. Pesma u Šarengradu, ja mislim da se tako zvala. I tu sam imao ulogu klinca koji je učio zanat, obućarski i svirao frulicu. Snimali ste i kod Bajforda? Jesam. Pa ja sam tu dobio glavnu ulogu od Bajforda, ali s obzirom na put da sam morao sa sedmoricom mladih da odlazim na putovanje, nisam mogao da prihvatim to. Inače je bio pilot emisija je rađena Branko Kockica, ja, još jedna glumica i to je prošlo ovako. Sjećam se da sam ja bio u velikoj panici, pošto je to bilo za decu. Dobio sam 3 lika, Vuka da igram nešto ovamo nama i onda sam onda razmišljao celu noć ovamo nama, ovako ću, onako ću, dođem sav, tresem se ko prut kod Bajforda i kažem, znaš, ja bi ovu ulogu ovako, a ovu onako, on me gleda, ja se sad sledim, šta će on da kažem, kaže, nemoj više uopšte me pitaš, odlično je. Jer on je jedan od reditelja koji nije nametao, nego je već kad te doveo, on zna zbog čega te doveo, samo da raspiri to što ti u sebi imaš i da razigra. Malo je takvih reditelja, svi dolaze kao neke veličine, ti ovako imaš da igraš ovu ulogu, ovo ćeš ovo, pravi veliki reditelji su uvek tražili od glumca da razigra stvari. Ali ne da ga, ja to govorim od glumca, ja nisam glumac, ali obavljao sam te sve. Izvinite, dajte, daj vi ljubazi da pogledate koliko imam čvoruga na glavi. 3 komada. 3 čvoruge. 3. Znači još 4 bandere pa sam kod kuće. Jeste očekivali da će šou Sedmorice mladih biti tako uspešan? Pa imao sam negde
neku želju koja se pretvorila u stvarnost. Uvek u životu ono zašto sam se zapalio i hteo, što sam se napalio za Gazoglinski, imala je podlogu. Zbog čega ja to mislim tako? Dok današnji klinici, ja bi voleo ovo, voleo bi ono, hoću sreću, a on misli da je iPhone sreća. Sreća se nalazi u tebi, samo moraš da čeprkaš i da je pronađeš. Samo to. Show program je podrazumevao i koreografije, i ples, i zanimljive... Boga mi, tu smo se dosta mučili. To me zanima. Legendarna je ona scena kad nastupate kao Lokice. To je Lokica bila. Zvali smo je Hitler. Jer mi smo navikli na jednu drugu vrstu probe koja je jako zahtevala i koncentraciju i spretnost i poznavanje instrumenta i sve. Ali ovde to je neko područje koje mi nismo do tada, niko od nas nije ni za ples, ni za igru. Međutim, ta želja da mi od toga napravimo nešto što valja je bila jača i veća. I samim tim onda smo i prihvatili to da radimo. Nedelju dana vežbanje od ujutru do uveče, to je bilo. Rezultat svega toga, ipak ljudi to pamte kao nešto što je bilo jako dobro. A pristajanje na različite kostime? To trikoj, baletski... Pa kad uđeš u tu priču, onda nema nazad više. Priznajem, nije loše. Pa, puno vam hvala, Zdravko, što ste došli, što ste pevali sa nama. Hvala vama za igru, no iako ste 7 mladih, moram priznati, ja se plašim za vaš išijas. Uživali smo mi u tome i na neki način i paralelno i učili. Jer nismo mi završili neke škole gde bi to koristili kao glumci koji to rade ovamo, ali smo kroz tu vežbu i htenje i volju savlađivali sve manje ili više dobro. U modi je sada povratak velikih bendova, da ne nabrajam ko sve ne, ali možete da zamislite u nekom izmenjenom sastavu deo sedmorice mladih da ponovo nastupa zajedno? Pa nema, nas je ostalo 4. Da li možete da zamislite danas koju biste numeru pevali i obnovili vas 4 na sceni ponovo? Pa sad gledam koji bi moglo. Interesantno, ostali su duvači. Truba, klarinet, trombon. I ritam sekcija se osula. Pa moglo bi, na primjer, When the Saints Go Marching In. To je u stvari i jedna od pesama s kojim su sedmorica mladih uopšte počeli. I danas kad biste svirali, jel biste u nazivu i dalje imali mladi? Uvek mladi. Moram da kažem, stvarno uvek mladi, jer smo sad stigli do onih 5 kilometara ili ne, još ni... Ne, pa mi smo tek na pola puta. Ja moram u montažu. Odustajem ovde, ali ne povlačim se kao poraz, nego idem da montiram emisiju. Da. Mnogo vam hvala, bili ste divan sagovornik. To je bilo fingiranje šetnje, inače mora bude mnogo žešći tempo da bi to bilo, da bi se to pretvorilo u trening. Jer ja ipak to zovem trening, nije to šetnja obična. Ipak preći 5 km za 55 ili čak 50 minuta, mora malo brže se hoda. Pošto ste vi televizijski čovjek, ajte da izrežiramo kraj. Ovde preskočite ove kablove između kolega Tonce i snimatelja i brzim korakom odete, a mi vas otpratimo kako zamičete neviđeno brzo u daljinu.
Hvala. Dobro, da. When the sands go marching in, I wanna be in that number. When the saints go marching in.